za szkole Lego humorna. I kijam, a psicha, a psicha, kakva je ovo klica. Ernest i Rebeka, mi smo drugovi i sa nama nema kraja zabavi. On je sa mnom uvek, za njega nema leda. Nikad nisam bila bolje, Ernest i Rebeka. Ernest i Rebeka, ljubavna zaraza. Jupi! Ustaj, ustaj, ustaj! Pogodi koji je dan! Danas je subota! Spremna, a za šta? Pa, danas je subota, to je naš dan. Za doručak hoću u Dino Diner. Hoću čoko banana T-Rex krofnu i najveći sok od pomoranđa iz doba Jure. I jednu ledenu topsku salamu od vanile za desert. O, slušaj, Rebeka, žao mi je, ali danas nećemo moći da idemo. Sam je priredio divno iznenađenje. Nabavio nam je pozivnice za foto izložbu. Ići ćemo u Dino Diner drugi dan, obećavam. Vratit ćemo se vrlo brzo. Vidimo se kasnije, dušo. Za sve ovo je kriv Sam! Kakav je on, bananoglavi! Neću više nikad da ga vidim! Pa, to bi moglo da bude teško. Tvoja mama je stalno sa njim. Da, to je zato što je zaljubljena u njega. Da li je to ozbiljna bolest? Dobro, ručat ćemo. Nene, ti si taj koji je sjajan, Fredi. Ne, stvarno jesi. Nene, ti si sjajan. Vidi, Korali, i ona je zaljubljena. Ta ljubavna zaraza ti popije mozak. Mi možemo da budemo lek. Treba samo da pokažemo tvoje mami da je Sam šeprtlja. A onda, doviđenja, ljubavna zarazo. Spremna za operaciju dekontaminacija mame. Da! Mama neće biti srećna kada bude ofarbao njen omiljeni tepih. Ta foto izložba bila je zaista divna. Hvala ti, Seme. Ti si tako je divna. Kaži, ptičica. Mama, vidiš šta je Sam upravo uradio? Ups, izvini, draga moja. Uništio sam ti pod. Ne brini, sada taj tepih izgleda mnogo zanimljivije. Mama, zar nećeš ništa da kažeš? Mislim, to je zaista bilo krajnje šašavo. Dušo moja, što ne odeš da pomogneš Samu da postavi sto, molim te? Evo, Seme, pomoći ću ti da postaviš sto. Hvataj! Rebeka, postavljanje stola nije igra. Sada zahvali Semu što nas je izbavio od tvoje šašavosti. Ja više nisam gladna. Znam da Sam nije dobar kao tata, ali ipak je prijatan. Zar ne, sestrice? Opet on? Probao si da me navedeš da pijem krola krolu, iako nije organska i uništava planetu. E, to je ideja da se otarasiš ljubavne zaraze. Sam treba da da tvojoj mami nešto što ona ne podnosi. Voće, kivi! Da! Ovo je za mamu. Ona baš voli kiwi. Nisi to znao, Seme? Nisam to znao. Pa, ovog jutra napravit ćemo pravu zabavu za kiwija. Dobro jutro, ljubavi. Ovo je za tebe. Hvala ti, dragi. To je...
Sok od kivija. Samo što je isteđen. A da, ide uz njega kivi torta, kivi jogurt i kivi, kivi. Dakle, zadovoljna? Ja sam alergična na kivi. Ups. Dušo, lekar je rekao da moram da ostanem u krevetu neko vreme. Tako da će Sam da vodi računa o tebi i kući. Znam da se ne slažeš uvek sa njim, ali ako bi se potrudila, videla bi da je stvarno divan. Stavit ću ovo ovde. Mnogo mi znači. Zato te molim, ne diraj. U redu? Možda možemo nešto zajedno da radimo. Da idemo u muzej možda? Muzej? To je mučenje. Umrećemo od dosade. Korali će mozak da mi sažvaće. Zdravo, Korali. Izvoli. Ovo je da ti kažem da mi je žao. Organoko. Hvala, Freddy. Divan si. Divno. Došla sam da uzim svoju konzolu za igrice. Moja konzola! Da li si ovo radila da bi mi vratila za ono juče? To je tako jezivo! Ali, Freddy! Ako se otarasimo Sema tako što ćemo mu uništiti paket... Koji ne smemo da diramo... Moramo da nađemo ključ. Rebeka! Kasi, Erneste! Rebeka! Da, za dvoje. Najbolje mesta. Zaraza dolazi, zaraza dolazi! Ne sad, Erneste! Rebeka? Hej, zdravo, Seme. Ja Mislim da ti i ja treba nešto da uradimo. Hajde sa mnom, molim te. I kuda idemo? U redu, dobro, samo sam pitala. Rebeka! On je vodi u muzej. Znaš, zaista volim muzeje. Ali najviše volim Dino Dajna. Poslednji ko stigne je Smrdastegosaurus. Ti si Smrdastegosaurus. ukusno. Kakva ti je kobasica? Moj brokoburger je odličan. Njam, njam, njam. Dinosaur ukusno. Mogu li da dobijem još jednu? Ope, i nju je uhvatila ljubavna zaraza. Uz burgere i šejkove, stegosaurus šnicle, imate sve u Dino Dajneru. Mama, bilo je stvarno predivno. Ja ću da te izbavim, Rebeka. Šašavo kao zvonce, ali nije ono što mislite. Seme, da li možeš da mi pomogneš da pripremim večer? Moram da idem. Nešto moram da uradim. Uspeli smo. Otišao je. Pobedili smo ljubavnu zarazu. Da, ali u stvari Sem je bio zaista prijatan. I ti si se zarazila. Znao sam. Ne, nisam bleso jedan. Sad razumem zašto ga mama voli. I nedostajaće joj. Ne, mama je sasvim dobro. Kakav je ovaj luk, uvek me tera da plačem. Seme! Da, raketo, dobar pas!
Kako da ne? Dobar pasrak je to. Hej, eno ga tamo! Ti si divan i ne želim da ostaviš mamu. Molim te, ostani sa njom i sa mnom. Hvala, Rebeka, ali samo sam izašao da kupim još jedan poklon. Nisam ni nameravao da vas ostavim. Stvarno nisam ozbiljno, to je... Hajde samo da zaboravimo. Hvala ti, dušo. Divno je što mogu da gledam fotografije na videoprojektoru. Glavna stvar je to što smo svi zajedno i uživamo. Vidi, Sema, kakav bananoglavi. O, dušo moja, vidi kako si mi sladak. Ali ti si toliko slađa od mene. Vidiš, ljubavna zaraza ipak nije tako loša. Vidi, to je raketa. Volim ja tebe. A ja tebe volim više. Ja povlačim ono što sam rekla. Ljubav je samo bezvezna rđa i zaraza. Za Minimax produkcija Studio.